Slučaj Lady Sanox. Odnosi između Douglasa Stonea i ozloglašene Lady Sanox bili su veoma dobro poznati, kako u modnim krugovima čiji je ona bila poznati član, tako i u naučnoj zajednici koja je njega svrstavala među svoje najslavnije pripadnike. Stoga je nastalo, naravno, veoma široko interesovanje kada je jednog jutra objavljeno da se dama zamonašila, apsolutno i zauvek, i da je svet više neće videti. Kada je, tek što se stišala ova glasina, stigla informacija da je proslavljenog hirurga, čoveka čeličnih živaca, ujutru pronašao njegov sobar kako sedi na jednoj strani kreveta, prijatno se smešeći univerzumu, sa obe noge zaglavljene u jednoj nogavici pantalona i kašom umesto mozga, stvar je bila dovoljno udarna da izazove poprilično uzbuđenje u ljudima koji nisu ni verovali da su njihovi istrpljeni živci sposobni za takvu senzaciju. Douglas Stone je na svom vrhuncu bio jedan od najistaknutijih ljudi u Engleskoj. Zapravo, teško bi se moglo reći da je ikada dostigao vrhunac, jer je u vreme ovog malog incidenta imao samo 39 godina. Oni koji su ga najbolje poznavali bili su svesni da je, koliko god bio poznat kao hirurg, mogao još brže da uspe u bar još 10-ak drugih profesija. Mogao je da probije put do slave kao vojnik, da se izbori za nju kao istraživač, maltretira za nju na sudovima ili da je izgradi od kamena i gvožđa kao inženjer. Rođen je da bude veliki, jer je mogao da isplanira ono što se drugi čovek ne bi usudio da uradi i mogao je da uradi ono što se drugi čovek ne bi usudio ni da planira. U hirurgiji mu nije bilo ravnog. Njegova hrabrost, rasuđivanje, intuicija, sve je bilo izuzetno. Iznova i iznova, njegov nož je odsecao smrt, ali je pri tome hvatao same izvore života. Sve dok njegovi asistenti ne bi bili beli kao sam pacijent. Njegova energija, smelost, njegovo kraljevsko samopouzdanje. Zar sećanje na njih još uvek ne opstaje južno od Marylebone Roada i severno od Oxfordske ulice? Njegovi poroci su bili veličanstveni kao i njegove vrline, ali beskrajno slikovitiji. Koliki god da su bili njegovi prihodi, a bili su treći po veličini od svih profesionalaca u Londonu, bili su daleko ispod luksuza njegovog života. Duboko u njegovoj kompleksnoj prirodi ležala je bogata žila senzualizma. Sport u koji je ulagao sve nagrade svog života. Oko, uho, dodir, nepce, svi su bili njegovi gospodari. Ukusi starih berbi, mirisi retkih egzotika, obline i nijanse najsjajnijih grnčarija Evrope, u njih se preobražavao brzi mlaz zlata. A onda se pojavila njegova iznenadna luda strast prema Lady Sanox, kada je ga je razgalilo jedno intervju sa 2 izazovna pogleda i jednom prošaptanom rečju. Bila je najlepša žena u Londanu i jedina za njega. Bio je jedan od najzgodnijih muškaraca u Londonu, ali ne i jedini za nju. Volela je nova iskustva i bila je ljubazna prema većini muškaraca koji su joj se udvarali. Možda je to bio uzrok ili posljedica toga što je Lord Sanox izgledao kao da mu je 50, iako je imao samo 39 godina. Ovaj lord je bio miran, ćutljiv, neutralan čovek tankih usana i teških kapaka, posvećen baštovanstvu i pun kućnih navika. Svojevremeno je voleo glumu, čak je iznajmio pozorišta u Londonu i na njegovoj sceni je po prvi put video gospođicu Marion Dawson, kojoj je ponudio svoju ruku, titulu i trećinu poseda. Otkad je se oženio, njegov raniji hobi postao mu je neprimeren. Više ga nije bilo moguće ubediti da iskoristi talenat koji se znalo da posjeduje čak ni u privatnim pozorištima. Bio je srećniji sa lopaticom i kantom za zalivanje među svojim orhidejama i hrizantemama. Bilo je prilično interesantno pitanje da li je on bio potpuno lišen razuma ili samo slab duhom. Da li je znao za ponašanje svoje žene i odobravao ga ili je bio obična, slepa, zaljubljena budala. O tome se raspravljalo uz čaj u udobnim malim salonima ili uz cigaretu pored kružnih prozora klubova. Komentari među ljudima o njegovom ponašanju bili su jasni i jetki. Bio je samo jedan koji je imao dobru reč da kaže za njega, a on je bio najćutljiviji član u pušionici. Video ga i kako dresira divljeg konja na univerzitetu,
i činilo se da mu je to ostavilo utisak u umu. Ali kada je Douglas Stone postao favorit, sve sumnje u vezi sa znanjem ili neznanjem Lorda Sannoxa su zauvek nestale. Nije bilo pretvaranja kada je bila reč o Stoneu. Na svoj drski, nagli način, prkosno je odbacio sav oprez i diskreciju. Skandal je postao zloglasnijak. Akademici su nagovestili da je njegovo ime izbrisano sa liste njihovih potpredsednika. Dva prijatelja su ga preklinjala da razmisli uticaj na profesionalni kredibilitet. Prokleo je sva tri i potrošio 40 gvineja na narukvicu koju je poklonio dami. Svake večeri je bio kod nje, a popodne se ona vozila njegovom kočijom. Nije bilo pokušaja ni jedne strane da prikrije svoje odnose, ali ih je konačno prekinuo mali incident. Bila je to sumorna zimska noć, veoma teška i hladna, sa vetrom koji je šibao u dimnjacima i udarao o prozorska stakla. Tanki mlas kiše zvectao je po staklu sa svakim svežim udarom oluje, utapajući na trenutak tupo žuborenje i kapljanje sa strehe. Douglas Stone je završio večeru i sedeo je pored vatre u radnoj sobi, sa čašom bogatog portoa pored lakta na stolu od malahita. Dok je podizao čašu do svojih usana, usmerio ju je prema svetlosti lampe i posmatrao okom somelijera sićušne komadiće vinske skrame koji su lebdeli u bogatim rubinskim dubinama. Vatra je, kada bi buknula, bacila nalet svetla na njegovo ogoljeno, jasno obrijano lice, sa širom otvorenim sivim očima, punijima i opet čvršćim usnama i dubokom četvrtastom vilicom koja je imala nešto rimsko u svojoj snazi i animalizmu. S vremena na vreme se smeškao, zavaljen u svojoj luksuznoj stolici. Zaista imao je pravo da se osjeća zadovoljno, jer je protiv saveta 6 kolega tog dana obavio operaciju koja je obavljena samo 2 puta ranije i rezultat je bio sjajan i iznad svih očekivanja. Nijedan drugi čovek u Londonu ne bi imao smelosti da i planira ili veštinu da izvrši takav herojski poduhvat. Ali on je obećao Lady Sannox da će se videti te večeri, a već je bilo 8:30. Ruka mu je bila ispružena ka zvonu da naruči kočiju, kada je čuo tup zvuk kucanja. Trenutak kasnije u hodniku su se začuli koraci i oštro zatvaranje vrata. Pacijent je došao da vas vidi, gospodine, u sobi za konsultacije. Da li se tiče njega? Ne, gospodine. Mislim da želi da izađete. Suviše je kasno, uzviknuo je Douglas Stone ljutito. Neću moći. Ovo je njegova vizitkarka, gospodine. Butler je ostavio to na zlatnom poslužavniku koji mu je poklonila žena premijera. Hamil Ali, Smirna. Mislim da je taj momak Turčin. Da, gospodine, deluje kao da je došao iz inostranstva i izgleda užasno. Imam zakazano. Moram da idem negde drugde, ali vidjet ću ga. Uvedi ga ovde, Pim. Nekoliko trenutaka kasnije Butler je otvorio vrata i uveo malog i oronelog čoveka koji je išao pognutih leđima, sa isturnutom glavom i treptanjem očiju karakteristično za ekstremnu kratkovidost. Lice mu je bilo tamno, a kosa i brada crne kao noć. U jednoj ruci je držao turban od belog muslina sa crvenim prugama, u drugoj malu torbu od divokoze. Dobroveče, rekao je Douglas Stone kada je Butler zatvorio vrata. Govorite engleski, pretpostavljam? Da, sir. Ja sam iz Male Azije, ali govorim engleski kada govorim sporo. Hteli ste da pođem s vama, ako sam dobro razumeo? Da, sir. Jako bih želeo da pregledate moju ženu. Imam zakazano nešto što me sprečava da vidim vašu ženu večeras, ali mogao bih doći ujutru. Turčinov odgovor je bio jednostavan. Povukao je kanob koji je zatvarao torbu od divokoze i izlio reku zlata na sto. Ovde je 100 funi,
I obećavam vam da vam neće trebati ni sat vremena. Imam spremnu taksi ispred. Douglas Stone baci pogled na sat. Sat vremena? Ne bi bilo prekasno da poseti Lady Sannox. Dolazio je tamo i kasnije, a honorar je bio izuzetno visok. U posljednje vreme su ga pritiskali poverioci i nije mogao da dozvoli da propusti ovakvu šansu. Ići će. O čemu se radi? Oh, to je tako tužno. Tako tužno. Možda ste čuli za Almohadi bodeži? Nisam. Ah, to su ani istočni bodeži jedinstvenog oblika, sa drškom koju nazivaju streme. Ja sam trgovac neobičnih predmeta, razumete? I zato sam došao u Englesku iz Smirne i sljedeće nedelje se ponovo vraćam. Mnogo stvari sam poneo sa sobom i od toga mi je malo ostalo, ali među njima je bila, na moju žalost, i jedna od ovih bodeži. Setite se da imam zakazano, gospodine. Molim vas da se ograničite na neophodne detalje. Vidjet ćete da je to neophodno. Danas je moja žena pala u nesvest u prostoriji u kojoj držim svoju robu i posekla je donju usnu na ovom prokletom Almohadi bodežu. Razumem, rekao je Douglas Stone, ustajući. Želite da previjem ranu? Ne, gore je od toga. Šta je onda? Ovi bodeži su otrovni. Otrovni? Da. I nema čoveka, na istoku ili na zapadu, koji bi sada mogao da kaže šta je otrov, a šta lek. Sve to mi je poznato, jer se i moj otac bavio ovim zanatom pre mene i imali smo mnogo posla sa ovim otrovnim oružjem. Koji su simptomi? Dubok san i smrt kroz 30 sati. A kažete da nema leka? Zašto biste mi onda platili ovoliku naknadu? Nijedan lek ne može da izleči, ali bi nož mogao. A kako? Otrov se sporo apsorbuje, ostaje satima u rani. Možda bi ga ispiranje moglo ukloniti. Ne više od otrova zmije, previše je suptilan i previše smrtonosan. Onda isecanje rane. To je to. Ako je na prstu, iseci prst. Tako je moj otac uvek govorio. Ali pomislite gde je ova rana i da je to moja žena? To je užasno. Ali upoznatost sa takvim mračnim stvarima može umanjiti čovekovo saočešće. Douglasu Stoneu je ovo postao interesantan slučaj i on je odbacio slabe prigovore muža kao nevažne. Čini se da je to ili ništa. Bolje je izgubiti usnu nego život. Ah, da, znam da ste u pravu. Pa, dobro, to je sudbina i s njom se mora suočiti. Imam taksi, a vi ćete poći sa mnom i srediti stvar. Douglas Stone je uzeo svoju kutiju skalpela iz fioke i stavio je sa zavojem i pamučnom kompresom u džep. Ne sme više gubiti vreme ako želi da vidi Lady Sannox. Spreman sam, rekao je navlačeći kaput. Hoćete li popiti čašu vina pre nego što izađete na ovaj hladan vazduh? Njegov posetilac se udaljio s podignutom rukom u protestu. Zaboravljate da sam ja musliman i pravi prorokov sledbenik, rekao je on. Ali recite mi, šta je u boci od zelene stakljene koju ste stavili u džep? To je hloroform. Ah, i to nam je zabranjeno. To je alkohol, a mi takve stvari ne koristimo. Šta? Dozvolili biste svojoj ženi da prođe kroz operaciju bez anestezije? Ah, ništa neće osjetiti, jadnica. Dubok san je već nastupio, što je prvo dejstvo otrova, a onda sam joj dao naš opijum iz Smirne. Dođite, gospodine, već je prošlo 1 sat. Kada su izašli u mrak, zavesa od kiše je im nakvasila lice, a svetiljka koja je visila na kraku marmerene karijetide zadimila se i ugasila. Pim Butler dušio je teška vrata, snažno se naprezajući ramenom protiv vetra, dok su dvojica muškaraca se probijala ka žutom odsjaju koji je pokazivao gde je taksi čekao. Trenutak kasnije klepetali su ka svom određenju. Da li je daleko? O ne, posjedujemo vrlo tiho mesto pored Euston Roada. Hirurg je pritisnuo oprugu svog repetitora i slušao umetke koji su mu govorili o vremenu. Bilo je 9:15.
Izračunao je rastojanja i kratko vreme koje bi mu bilo potrebno da izvede takvu trivijalnu operaciju. Trebao bi da stigne kod Lady Sanox do 10 sati. Kroz zamagljene prozore video je zamućene gasne lampe koje plešu pored i povremeno obasjavaju izlog i prodavnica. Kiša je pljuštala i dobovala po kožnom vrhu kočije, a točkovi su se ljuljali kako su kotoljali kroz lokve i blato. Napremo mu, beli turban njegovog saputnika slabo je smjerav celo kroz mrak. Hirurg je opipao džepove i sredio svoje igle, ligature i sihirnade, da se ne bi gubilo vreme kada stignu. Nervozan i nestrpljiv, lupao je nogom o pod. Taksi je nazad usporio i zaustavio se. Douglas Stone je odmah iskočio dok mu je trgovac iz Smirne bio za petom. "Možete da čekate," rekao je vozaču. Bila je to kuća zloslutnog izgleda, u uskoj i prljavoj ulici. Hirurg, koji je dobro znao London, bacio je brz pogled u senku, ali ništa nije bilo posebno. Ni radnja, ni kretanje, ništa osim dvostrukog niza dosadnih, ravnih kuća, dvostrukog reda vlažnih kamenih ploča koje su blistale na svetli lampe i dvostrukog reda Nalete vode u olucima koji se kovitlao i žuborio prema kanalizacionim rešetkama. Vrata koja su bila okrenuta prema njima bila su zaprljana i bezbojna, a slabo svetlo u staklenom oknu iznad služilo je da pokaže prašinu i prljavštinu koja ih je prekrivala. Iza jednog od prozora u spavaćoj sobi na spratu videlo se tupo žuto svetlucanje. Trgovac je glasno pokucao i dok je okretao svoje tamno lice prema svetlosti, Douglas Stone je video da je stegnuto od strepnje. Otključana je brava, a na vratima je stajala starija žena sa svećom, štiteći tanak plamen svojom kvrgavom rukom. "Je li sve u redu?" pitao je trgovac. "Ona je onakva kakvom ste je ostavili, gospodine." Nije progovarala. "Ne, ona je u dubokom snu." Trgovac je zatvorio vrata, a Douglas Stone je prošao uzanim prolazom, iznenađeno se osvrćući oko sebe. Nije bilo uljane tkanine, ni prostirke, ni stalka za šešire. Duboka siva prašina i teške trake paučine su mu bole oči. Prateći staricu zavio i te stepenice, njegov čvrsti korak oštro je odjekivao tihoj kući. Nije bilo tepiha. Spavaća soba je bila na drugom spratu. Douglas Stone je ušao za starom medicinskom snestrom i sa trgovcem za petama. Ovde je bar bilo nameštaja i to na pretek. Pod je bio zatrpan i uglovi popunjeni turskim ormarićima, ukrašenim stolovima, verižnjačama, čudnim lulama i grotesknim oružjem. Jedna mala lampa stajala je na nosaču na zidu. Douglas Stone je uzeo ju i, probijajući se kroz drvenu građu, prišao kauču u uglu na kome je ležala žena obučena u turskom stilu sa jašmakom i velom. Donji deo lica je bio otkriven, a hirurg je video nazubljenu posekotinu koja je išla cik-cak duž ivice donje usne. "Oprostit ćete na jašmaku," rekao je Turčin. "Znate naše stavove o ženama na istoku." Ali hirurg nije razmišljao o jašmaku. To za njega više nije bila žena. To je bio slučaj. Sagnuo se i pažljivo pregledao ranu. "Nema znakova iritacije," rekao je. "Mogli bismo odložiti operaciju dok se ne razviju lokalni simptomi." Muž je grčio ruke u neiskontrolisanoj uznemirenosti. "O, gospodine, gospodine," povikao je, "ne šalite se. Vi ne znate, to je smrtonosno. Znam i uveravam vas da je operacija apsolutno neophodna. Samo nož može je spasiti. A ipak sam više zato da čekam." "Dosta," ljutito je povikao Turčin. "Svaki minut je važan, a ja ne mogu da stojim ovde i da dopuštam da moja žena umire. Ostaje mi samo da vam se zahvalim što ste došli i da pozovem nekog drugog hirurga pre nego što bude prekasno." Douglas Stone je oklevao. Refundirati tih 100 funti nije bila prijatna stvar. Ali naravno, ako napusti slučaj, mora vratiti novac. A ako je Turčin u pravu i žena mu umre, njegov položaj pred mrtvozornikom mogao bi biti sramotan. "Imali ste lično iskustvo s ovim otrovom?" "Imao sam." "A uveravate me da je operacija neophodna?"
Kunem se svim što smatram svetim. Nakađenost će biti zastrašujuća. Razumem da usta neće biti lepa za ljubiti. Douglas Stone se naglo okrenuo ka čoveku. Njegov govor je bio brutalan, ali Turčin je imao odlučan stav i nije bilo vremena za raspravu. Douglas Stone je izvukao skalpel iz svoje kutije, otvorio je i kažiprstom opipao oštru ravnu ivicu. Zatim je približio lampu krevetu. Dva tamna oka su ga gledala kroz prorez na jašmaku. Bilo je to samo dužica, a zenica se jedva videla. Dali ste joj veoma veliku dozu opijuma. Da, dobila je pozamašnu dozu. Ponovo je pogledao u tamne oči koje su gledale pravo u njegove. Bile su bezizražajne i bez sjaja. Ali, dok je gledao, u njih je ušla mala iskra, a usne su zadrhtale. Ona nije potpuno bez svesti, rekao je. Zar ne bi bilo dobro koristiti nož dok bi još uvek bilo bezbolno? Ista misao je prošla kroz glavu i hirurgu. Pincetom je uhvatio ranjenu usnu i sa dva brza reza izvadio široki komad u obliku slova V. Žena je skočila sa kauča uz užasan krik. Jašmak joj je bilo strgnut sa lica. Bilo je to lice koje je poznavao. Uprkos toj isturenoj gornjoj usni i onoj silnoj krvi, bilo je to lice koje je poznavao. Nastavila je da diže ruku do izreza i vrišti. Douglas Stone je sedeo u podnožju kauča sa svojim nožem i pincetom. Soba se vrtela u krug, a on je osjetio da mu se nešto kao šav pocepalo iza uha. Posmatrač bi rekao da je od njih dvoje njegovo lice bilo strašnije. Kao u snu, ili kao da je nešto gledao u predstavi. Bio je svestan da su Turčinova kosa i brada ležale na stolu, a da Lord Sanox je stajao naslonjen na zid sa rukom na boku, nečujno se smejući. Krici su sada utihnuli i užasna glava se ponovo spustila na jastuk. Douglas Stone je i dalje nepomično sedao, a Lord Sanox se i dalje tiho smejao u sebi. Za Marion je ova operacija bila zaista neophodna. Ne fizički, već moralno, znate, moralno. Douglas Stone se sagnuo i počeo da se igra sa resama pokrivača. Nož mu je zveknuo na zemlju, ali i dalje držao pincetu i još nešto. Odavno sam nameravao da dam mali primer, je rekao Lord Sanox uglađeno. Vaša beleška od srede je pogrešno dostavljena i imam je ovde u džepnoj knjižici. Poprudio sam se da sprovedem svoju ideju. Rana inače nije posljedica ničeg opasnijeg do mog pečatnog prstena. Pažljivo je pogledao svog ćutljivog saputnika i podigao mali revolver kojeg je držao u džepu kaputa. Ali Douglas Stone se i dalje igrao pokrivačem. Vidite da ste ipak stigli na svoj termin, je rekao Lord Sanox. I na to je Douglas Stone počeo da se smeje. Smejao se dugo i glasno, ali Lord Sanox se sada nije smejao. Nešto kao strah je izoštrilo i utvrdilo njegove crte lica. Izašao je iz sobe na prstima. Napolju je čekala staraca. Pobrinite se za vašu gazdaricu kada se probudi, rekao je Lord Sanox. Zatim je sišao na ulicu. Taksi je bio pred vratima, a vozač je totakao šešir u znak pozdrava. Johne, ti ćeš prvo odvesti doktora kući. Mislim da će mu trebati pomoć da se spusti. Reci njegovom butleru da mu se složilo tokom slučaja. U redu, gospodine. Onda možeš da odvezeš Lady Sanox kući. Ali, gospodine, moja adresa u narednih nekoliko meseci biće Hotel di Roma, Venecija. Samo gledaj da se pisma prosleđuju tamo. I reci Stevensu da sledećeg ponedeljka izloži sve ljubičaste hrizanteme i da mi pošalje rezultate.